Poštovani odbornici, dame i gospodo, otvaram 15. sednicu Skupštine opštine Apatin. Pozdravljam sve prisutne predsednika opštine Milana Škrbića, zamenika predsednika opštine Dubravku Koraca saradnicima, odbornike Skupštine opštine, predstavnike javnog informisanja i građane naše opštine. Na osnovu evidentnih listića utvrđujem da sednici prisustvuje 24 odbornika, te konstatujem da postoje uslovi za rad i punovažno odlučivanje Skupštine. Sednici ne prisustvuju sledeći odbornici: Branka Bajić, Zoran Ignac, Milan Malbaša, Maja Kuriđa i Miodrag Pavlović. Isti su odbornici opravdali svoj izostanak. U skladu sa članom 119 stav 3 Poslovnika Skupštine obaveštavam odbornike da će se sednica Skupštine prenositi direktnim putem posredstvom sredstava javnog informisanja. Predlažem takođe da se spoji rasprava o tačke 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 i 22 i 23. Molim odbornike da se izjasne za dnevni red. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržan? Konstatujem da većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, usvojen dnevni red. Dnevni red predviđen za današnju skupštinu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu opštine Apatin za 2017. godinu za period januar-jun 2017. godine, predlog zaključka. Druga tačka, razmatranje programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Apatin za 2017. godinu, takođe predlog zaključka. Treća tačka, razmatranje programa komasacije katastarske opštine Sonda, predlog odluke. Četvrta tačka, predlog odluke o sprovođenju komasacije u katastarskoj opštini Sonda. Peta tačka, predlog odluke o izmeni odluke i merama, načinu i uslovima trajnog uništavanja korovske biljke ambrozije. Šesta tačka, predlog odluke o izmeni odluke o zaštiti poljoprivrednog zemljišta, useva i zasada, poljskih puteva i kanala od poljske štete i organizovanju poljočuvarske službe na području opštine Apatin. Sedma tačka, predlog odluke o imenovanju direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje slobodnom zonom Apatin. Osma tačka, predlog rešenja o izmenama rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije opštine Apatin. Deveta tačka, predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova komisije za sprovođenje komasacije u katastarskoj opštini Kupusina. Deseta tačka, predlog rešenja o razrešenju člana komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Jedanaesta tačka, predlog rešenja o imenovanju člana komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. 12. tačka, predlog rešenja o razrešenju predsednika člana Saveta za budžet i financije. 13. imenovanje predsednika člana Saveta za budžet i financije. 14. tačka, predlog rešenja o razrešenju predsednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin. 15. tačka, predlog rešenja o imenovanju predsednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin. 16. tačka, predlog rešenja o razrešenju člana Nadzornog odbora Centra za socijalni rad Apatin. 17. predlog rešenja o imenovanju člana Nadzornog odbora Centra za socijalni rad Apatin. 18. tačka, predlog rešenja o razrešenju predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća opštine Apatin. 19. predlog rešenja o imenovanju predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća u opštini Apatin. 20. tačka je predlog rešenja o razrešenju članova školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin. 21. predlog rešenja o imenovanju člana školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin. 22. predlog rešenja o razrešenju člana školskog odbora gimnazije Nikola Tesla Apatin. I 23. tačka je predlog rešenja o imenovanju člana školskog odbora gimnazije Nikola Tesla Apatin. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 14. sednice Skupštine opštine Apatin. Da li ima neko primedbi na zapisnik? Ako nema primedbi, molim da se izjasnimo ko je za, ko je protiv, uzdržan. Konstatujem da je uz 24 glasa za, niko protiv, niko uzdržan, usvojen zapisnik sa 14. sednice Skupštine opštine Apatin. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu opštine Apatin za 2017. godinu,
za period januar-jun 2017. godine. Predlog zaključka, predlog akta su razmatrala nadležna radna tela, statutarno pravna komisija i savjet za budžet i financije koji nisu imali primjedbi na pravni osnov i sam predlog zaključka i predlaže Skupštini da zaključak donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca doktora Slavoljuba Štrbu, rukovodioca odeljenja za privredu i financije, da da uvodno izlaganje. Očekuju u drugom polugodištu, što je za
zaočekivati da u godišnjem izveštaju budemo na nivou planiranog, odnosno utvrđenog rebalansa za 2017. godinu, a ako se dobro sećam, to je iznos od 1.090.000.000 za 2017. godinu. Ukoliko ima pitanja, materijali, detaljne analize i grafikone dobili ste u materijalu, pa pojasnimo. Hvala. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Aha, izvinjavam se, gospodin Bakić. Pozdravljam sve slušalce naše opštine i vas prisutne u sali. Bilo bi ružno da proćemo ovako, da preskočimo, da odmah glasamo o budžetu. To nam je osnovno životna žila kucavica ovog koje naša. Prema tome, tu su sve pare koje treba da trošimo. Ono što treba da radimo je bilo bi da niko baš ništa ne primeti, ništa ne kaže. U prihodima ovde je lepo rečeno gde je smanjeno, zašto je smanjeno. Ja sam i u januaru rekao za porez da smo trebali ranije da dostavimo uplatnice, jer su to mnoge opštine u Srbiji uradile, a mi bi taj prihod sigurno imali veći. Kasnije smo dobio sam ja kao poreznik obveznik, ali je činjenica jedna da su naši građani osiromašili i da ne mogu da plaćaju, posebno oni koji imaju 25.000 penziju i manju da plaćaju porez. Vi ste podelili za jedno mesec i po dana negde oko 300 zabrana na plaćanje poreza ovim penzionerima, što je dosta teško palo ljudima, jer zaista je kupovna moć opada svakim danom i ova teška godina suština učinila svoje, tako da ljudi ne mogu da plaćaju redovno porez i to će biti jedan veliki problem da se budžet najviše na taj način i puni. Kako pomoći tim ljudima, to sigurno nije problem ove skupštine. Dalje, ovde se nalazi takođe priliv sredstava od samodoprinosa. Takođe smo govorili i napominjali da jeste da su to sredstva nalaze na žiro računu opštine. To je činjenica, to je zakon rekao, ali se sredstva moraju koristiti strogo po programu mesnog samodoprinosa. Čitajući ovaj materijal, lepo sam ga iščitao, vidite vi dali tamo nama ovaj tablet da pročitamo, mi smo to umnožili i prostudirali, gotovo da nema kod tih mesnih zajednica da se taj samodoprinos za neka tekuća održavanja pa za neke pare. To treba da zaboravite, da treba da znate da su to sredstva isključivo namenski date. I ovaj naš grad, govorimo o gradu, ne za celu opštinu, a verovatno ćemo tražiti posle ove sedmice da nam se da tačno mesečni priliv sredstava mesnog samodoprinosa u svim mesnim zajednicama, sem jedne koja ni nema samodoprinos. Znači da vidimo tačno koliko je para. Prema našoj proceni, a mislim da ne grešimo, da ovaj naš grad ima od prošle godine i sada na utrošenih oko 55 miliona dinara samodoprinosa od 3 od 1%. Znači, sa tim sredstvima moglo je mnogo da se uradi, ja sam to vam rekao i prošli put, i da se završi stara pijaca i ove dve ulice da se urade, a imate program i za naredne dve godine sa jednim kratkoročnim kreditom, sve to mora da bude završeno. Međutim, ja znam da priliv sredstava, što je rekao načelnik, ja njemu potpuno verujem, njemu je najteže ovde u opštini, priliv sredstava teško ide, ne može da se namire tekuće obaveze. Pa ovaj samodoprinos nam dođe kao obratna sredstva da to potrebno da možemo da funkcionišemo. Mislim da bi to morali da vam kažem da veliki broj građana, penzionera je stalo u red i povuklo izjavu da plaća samodoprinos. Zamrzlo, jednostavno nije telo vidjeti da se ne radi, bar u Apatinu ne mogu da tvrdim za druga sela, ali ono što je bilo namenjeno za samodoprinos je moralo da se radi, da se pokaže više volje. Ja vidim da vi pokušavate da to nešto uradite, ali sa tim sredstvima koje se sada nalaze na žiro računu, daleko više je moralo da se uradi. Mi imamo, vidim da finansirate i mesne zajednice, samo doprinos za sve se mesne zajednice finansiraju, to je bilo i ranije. Vi ste formirali jednu novu mesnu zajednicu u romskom naselju, još nije ni formirani savjet. Pustili ste tu mesnu zajednicu iz vodu, čak ni izbori materne nisu bili tamo organizovani, da se nismo mi uključili, to javno kažem da jesmo, niste imali ni listu tamo da imate za napredni Apatin, jer Romi su siromašni, njih možemo uvijek da kupimo kako hoće. Znači, niko nije teo da im pomogne da izađu na izbore, mi smo formirali, pomogli smo, platili smo im da plate kod notara, napravili smo listu kako su napravili, tamo još nisu završeni, nisu izabrani sekretar, nije raspisan konkurs, ta mesna zajednica nema ni samodoprinos.
Kako ćete sad te ljude da sahranite, kako ćete njima tamo da organizujete život? Znači, ako ta mesna zajednica već postoji, onda ako ste već formirali, ne da bude samo zato da ne glasaju za nas, pa da 500, 600 glasova sklonite od socijalista ne da ostanu tamo. Treba to onda i pomoći toj mesnoj zajednici, ona je počela da živi, da radi, nije dovoljno samo formirati, nego tamo treba mnogo i uraditi. Dalje, hteo bih da kažem što se tiče sporta. Mi smo finansirali 56 klubova, sad se finansira 28 klubova i to na način, moram da vam kažem da su mnoge opštine to već i zaboravile, a mi sad idemo iz početka da se to kvartalno prebacuje sportistima, napravljeni su ugovori, pa se događa da klub, neki neću da ga imenem, da može čovjek posle da nastrada, prvih 4 mjeseca uopšte mu sredstva nisu potrebna. On je kvartalno dobio, a imate jedan klub u Svilevu, koji je jedini sportski klub, jedino sportsko događanje u selu, ne može da isfinansira tekuće takmičenje sportista, pa onda skupljaju po selu ti imućni ljudi da to uradi. Znači, ako su pare već dati, ako postoje već ugovori, ne mora da se finansira nešto kartalno zato što tako neko rekao. Znači, ljudi kad imaju, imate u tamo sportskom savezu finansijskog stručnjaka, kad nekom treba određena stavka da se uplati, ima da se uplati, ima da se uradi. Mi čitujemo na ovaj način, smo izostavili dalje, imate pojavu ponovo prodaje naših kluba, osvoje neko mesto, to ste imali... Vreme sam... Ja koristim 40 minuta. Ima 8 puta 5, 40 po poslovniku. U mene ovlastio moj predsednik, odborniče grupe. Tako da, hoću da vam kažem da neko... Jeste, imam pravo po poslovniku, molim se. Po kojem poslovniku? Molim? Po kojem poslovniku? Po našem poslovniku imamo pravo da odbornička grupa naša ima po ovom pitanju 40 minuta, 8 puta 5. Šef odborničke grupe ima pravo da još 5 minuta, vi kao odbornik imate pravo 5 minuta da izlagate. Molim vas da poštujete vaš. Ja sam ovlašćen od njega, još 5 minuta ima. Tako da, hoću da vam kažem da mi smo imali već slučaj Prigovice da je taj klub prodao odbornicima, danas je prodao Ajku tamo, to finansira ova opština. I taj klub se finansira odavde. Jer mi finansiramo klubove da bi pravili trgovinu sa sportom. Ili treba da finansiramo sport. Dakle, mislim da ne ide to u pravom smeru. Imali ste sportski savez, na svakoj sednici ste nas ovde kritikovali da je trošio 4 miliona sportski savez. I sad nam troši sportski savez 4 miliona. Navodno za neke druge aktivnosti, a mi znamo za koje. Hvala. Da li se neko još javlja za reč? Zamenik predsednika opštine Dubravka Korać, izvolite. Poštovani odbornici, poštovani građani, interesantno je tumačenje svaki put kada Srpska napredna stranka uradi nešto što je u skladu sa zakonom, u skladu sa nekim odredbama i propisima koji su ovde iznad samovolje ove opštine, da se određeni odbornici javljaju i govore da je to neka naša vizija, da su to neke naše izmišljotine i tako dalje. U skladu sa zakonom o sportu se konačno finansira sport u Apatinu. Kvartalne isplate su nešto što sportistima daje sigurnost i daje prosto informaciju da znaju kada imaju sredstva, kada s tim sredstvima mogu da raspolažu i u kojoj meri. Također daje nama kao opštini mogućnost da planiramo sredstva i mogućnost da pomognemo tim sportskim klubovima. Te insinuacije da su neki klubovi nešto kupili i prodali, zaista mislim da im nije mesto ovde ako postoji bilo kakva sumnja, zna se gde se te sumnje iznose. Također, Apatin je danas zaista onako kako smo mi najavljivali pre nekih 6 meseci gradilište. Mi imamo trenutno 8 velikih, da kažem, poslova koji se rade u opštini. Također, u utorak se završava tender za jaslice. Biće izgrađene 30 godina nakon što je napravljen prvi projekat i zaista mislim da nije na mestu prozivka da Srpska napredna stranka u Apatinu ne radi ništa, da ne radi u skladu sa usvojenim planom opštinskog samodoprinosa. Prvi put će biti izgrađene jaslice ovde u ovom gradu, a u planu samodoprinosa su već dugi niz godina. Također, stara pijaca se završava, prošao je tender za nastavak zamene ovih azbestno-cementnih cevi. Mislim da zaista građani mogu da ocene i da vide šta ova stranka radi u ovom gradu. Zahvaljujem se. Da li neko još hoće reći? Ukoliko ne... Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržan. Konstatujem da je većinom glasova uz 18 za
jedan protiv, niko uzdržan, donijeti zaključak o davanju saglasnosti na izveštaju o izvršenju odluke o budžetu opštine Apatin za 2017. godinu za period januar-jun 2017. godine. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to je razmatranje programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Apatin za 2017. godinu. Predlog zaključka. Predlog akta je razmatralo nadležno radno telo statutarno-pravna komisija koja nije imala primjedbi na pravni osnov i sam predlog zaključka i predlaže Skupštini da zaključak donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Željka Kiša, samostalnog stručnog saradnika za poslove poljoprivrede i vodoprivrede, da da uvodno izlaganje. Dobar dan svima. Pa ja ću kratko samo, pošto ste predlog programa dobili u pozivu za ovu sjednicu. Program je sačinjen u maju ove godine, a u junu je dobio saglasnost Ministarstva poljoprivrede. On je sačinjen u skladu sa zakonom. Usvajanjem ovog programa stvara se pravni okvir za raspisivanje javnog poziva prvo bankama, a kasnije i ka poljoprivrednim proizvođačima radi subvencija kamata na uzimanje kredita za nabavku repromaterijala i to semena, đubriva, zaštitnih sredstava, hrane za životinje i drugoga. Planirano je da javni poziv bankama bude raspisan odmah nakon usvajanja programa od strane Skupštine, a 15. dana kasnije bit će raspisan javni poziv poljoprivrednicima. I još treba reći da je za ovu namenu iz ovoga budžeta izdvojeno 2 miliona dinara. Eto, toliko ako ima neke pitanja. Da li neko hoće reč? Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 23 za, niko protiv, niko uzdržan, donet zaključak o davanju saglasnosti na program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Apatin za 2017. godinu. Prelazim na treću tačku dnevnog reda, razmatranje programa komasacije katastarske opštine Sonta, predlog odluke. Predlog akta je razmatralo nadležno radno telo statutarno-pravna komisija koja nije imala primjedbi na pravni osnovi sam predlog odluke i predlaže Skupštini da odluku donese u dostavljenom tekstu. Takođe, pozivam izvestioca Željka Kiša, samostalnog stručnog saradnika, da da uvodno izlaganje. Ovako, program komasacije kao Sonta je sačinjen još 2014. godine i u junu 2014. godine je dobio saglasnost Ministarstva poljoprivrede. On je sačinjen od strane preduzeća Geosoft iz Beograda, koji inače radi na radovima komasacije u KO Kupusina, koja je takođe u toku. Program ste dobili u materijalu za ovu sednicu i jedan od glavnih razloga zašto je sada stavljen program komasacije kao Sonta je taj što je u toku konkurs pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu vezan za započinjanje novih postupaka komasacije, a tim pre što ima nekih naznaka da možda u kasnijim godinama ova linija subvencija pokrajine neće biti aktuelna, jer se polako poslovi komasacije u pokrajini privode kraju. Evo, toliko ako ima nekih pitanja. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog. Moment. Peter. Ja samo želim da čestitam Sončanima za donošenje jedne tako teške odluke, ali pravedne, bez kojeg nema savremene poljoprivrede. Da vas podsjetim, ukupna površina KO Sonta je 12.737 hektara, koje je rasparčeno na skoro 20.000 parcela.
Sam činjenica kad pogledate koliko ima državnih zemljišta da u proseku privatne parcele su manje od jednog jutra. Na takvim parcelama ne možemo pričati o savremenoj poljoprivredi sa kojim možemo koračiti dalje. Ali komesacija ne dobije se samo okrupnjavanje zemljišta, nego u postupku komesacija mogu se bez taksi i poreza vršiti. Izmjena podataka o imaocima prava na nepokretnosti, sporazumna zamjena parcela, pokloni parcela zemljišta, ostavinske rasprave, naravno, samo u slučaju ako su prisutni svi nasljednici, ako sporazum odrede dobu i način deobe, brisanje prava plodu uživanje uz odgovarajući izvod iz matične knjige umrlih, brisanje hipoteke uz brisovnu dozvolu, prenos prava na osnovu izjava svedoka, razvrgnuće imovinskih. Svi navedeni procese se obavljaju u postupku utvrđivanja faktičkog stanja i besplatni su shodno članu 47 Zakona o poljoprivrednom zemljištu. Vrši se premer građevinskih reona savremenim tehnikama mjeranja i svaki objekat bude izmjeren koji pomaže pri legalizaciju bespovratno izgrađenim objektima. Zatim slijedi projektovanje nove putne i kanalske mreže u puno učešće odbor učesnika komesacije koji su savjetodavno telo komisije za komesaciju. Javno vodoprivredno preduzeće Zapadna Bačka vrši analizu kanalske mreže po potrebi projektuje nove kanale itd. itd. Dakle, želim Sončanima strpljenje, istrajnost i uspješan rad. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Niko. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko uzdržan, niko protiv, doneta odluka o usvajanju programa komasacije katastarske opštine Sonta. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, predlog odluke o sprovođenju komasacije katastarske opštine Sonta. Predlog odluke je razmatralo nadležno radno telo statutarno-pravna komisija koja nije imala primjedbi na pravni osnov i sam predlog odluke i predlaže Skupštine da odluku donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Željka Kiša i povodom ove tačke da da uvodno izlaganje. Evo, samo treba reći da ovoga odluka o sprovođenju komasacije zajedno sa ovim programom komasacije u kao Sonta čini sastavni deo dokumentacije koji nam je ovoga potreban za prijavu na konkurs kod pokrajine. Odluku ste dobili u ovoga materijalu za ovu sednicu i samo bi istakao u članu 5 se govori o tome da je nakon što se donese ovoga odluka o pokretanju komasacije da je zabranjeno graditi objekte i podizati više godišnje zasade i useve u komasacijonom području. Evo, toliko ako imate neke pitanja. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? 24 protiv, niko uzdržan. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, doneta odluka o sprovođenju komasacije u katastarskoj opštini Sonta. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, to je predlog odluke o izmjeni odluke o merama, načinu i uslovima trajnog uništavanja korovske biljke ambrozije. Predlog odluke je razmatralo nadležno radno telo statutarno-pravna komisija koja nije imala primjedbi na pravni osnovi sam predlog odluke i predlaže Skupštini da odluku donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca, da li je Dragana tu? Možete, izvolite. Jelena Ćitović. Znači ovih kazni, prekršajnih kazni koje se tiču, koje definišu materiju iz ove oblasti, a u skladu je sa članom 19, 2 i 3 zakona o prekršajima, gde se, znači, do sada bile određene kazne, znači, u rasponu, onako kako je zakonom propisivao, sada je zakon rekao da moraju biti određene u fiksnom iznosu, tako da je to samo usklađivanje i ništa drugo, gde se na licu mesta određenim prekršiocima izdaje prekršajni nalog, a u slučaju koliko u određenom roku ne, u roku do 8 dana ne izvrše postupe po tom nalogu, podnosi se prekršajna prijava nadležnom prekršajnom organu. To je najkraće.
Zahvaljujem. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Niko. Uzdržan? Niko. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan doneta odluka o izmjeni odluke o merama i načinu i uslovima trajnog uništavanja korovske biljke ambrozije u Apatinu. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda, to je predlog odluke o izmjeni odluke o zaštiti poljoprivrednog zemljišta, useva i zasada poljskih puteva, kanala od poljske štete i organizovanju poljočuvarske službe na području opštine Apatin. Predlog odluke je razmatralo nadležno radno telo statutarno pravna komisija koja nije imala primjedbi na pravni osnov i sam predlog odluke i predlaže skupštini da odluku donese u dostavljenom tekstu. Pozivam također, hoćete vi, Jelena? Jelena Čitović? Znači, potpuno ista problematika, usklađivanje kaznenih odredaba postojeće važeće odluke sa zakonom o prekršajima. Sećate se, na jednoj skupštini sve ostale odluke su takođe usklađene, ostale su još ove dve, potom da je bila zaokružena celokupna materija usklađena sa kaznene odredbe, usklađene sa navedenim zakonom, članom zakona o prekršajima. Da li neko hoće reč? Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Niko. Uzdržan? Niko. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, doneta odluka o izmjeni odluke o zaštiti poljoprivrednog zemljišta, useva i zasada poljskih puteva i kanala od poljske štete i organizovanju poljočuvarske službe na području opštine Apatin. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, to je predlog odluke o imenovanju direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje slobodnom zonom Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imali primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog odluke. Da li je potrebno da neko izvesti o ovoj tački dnevnog reda? Ne, pitam da li je potrebno da izvesti neko od toga. Ukoliko ne, da li se neko javlja za reč? Predlog je vaš i nemam protiv. Samo hoću da vam kažem da ona može da bude odbornik. Ali ovde 6 odbornika i dalje sedne, ne mogu da budu, da znate da ona ne može da bude odbornik. Hvala. Ilija Bursać, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke. Odbornici SPS-a i dalje daju sebi za pravo da sprovode svoju samovolju i da i dalje govore ono sve što nije istine. Maja Kuriđa je vršila dužnosti direktora slobodne zone i nema zasnovan radni odnos, samim tim ona nije u sukobu interesa. Da je gospodin Vakić malo detaljnije pročitao sve i detaljnije se bavio sa svim ovim, ne bi iznosio takve neistine. Ali to je u njegovom maniru i svaki put je važno samo njemu ono lično, što je njemu lično važno. Nikada mu nije važno ono što je važno za sve građane opštine Apatin, a to je rekao i na početku svog izlaganja ovde, kada je zauzeo svojih prvih 40 minuta govora. Samo toliko dokaz da nije pročitao ni poslovnik o radu ove skupštine, a ne neke dalje stvari. Hvala vam. Replika, izvolite. Sa Bursaćem ne vredi replicirati, jer on ima svoju viziju, on je plaćen da tako priča. Ovde vam sedi odbornik Boro Bulat. 26. jula ove godine, 26. jula smo dobili od Agencije za sukob interesa Bursaća, da on nije mogao da bude odbornik i da ga usmeno kažnjavaju. A on je godinu dana bio odbornik. I da ne vraćam sve za ove ostale odbornike koji su bili, direktor institucije nije smeo da napiše, jer mu je zabranjeno od gore. Sad je došao novi pa je napisao. Znači ja to nisam lagao. A ti si u tvojim novinama napisao da neće da se grade jaslice zbog mene i predsednika zato što smo kandidati bili. Pa nismo ni izabrani, nismo kandidati. A bio sam kandidat zato što si ti moj kandidat uvatio za gušu, isterao ga si ga sa liste. Dva čoveka u Apatinu i tri u Prigevici se naterali da ne smeju da budu na listu. I došao je Hrmpale da mi kaže ne mogu da budem,
I onda sam morao ja posljednji da kažem, bio sam tamo 22. Tako da, Bursa, tvoja politika koju ti baviš ovde, zastrašujući ljude, odlazići kuće da pretite Lenke kuće i ostalo, to ne pije vodu. To je građani su pročitali, oni znaju ko je Bakić Mijodan. Ako ti ne znaš, meni je žal. Hvala. Replika, Ilija Bursać. U pravu ste u potpunosti, građane opštine Apatin u svim naseljenim mestima, u svim mesnim zajednicama su prepoznali prave ljude i politiku koju sprovodi Srpska napredna stranka i velikom većinom odabrali te ljude. U Apatinu, podsjetit ću vas da je rezultat bio 11:0, u Prigrici 9:0, u Sonti 9:0, u Svileru 7:0. Na nekom tih mesta niste ni imali liste. O tome šta ste sve radili u prethodnom periodu i kako funkcionisalo, to ste videli 23. maja kada je konstituisana ova skupština, do tad i te izbore ste izgubili. I svake prethodne izbore izgubili ste i sve manje i manje naroda je prepoznalo uopšte sve te neistine koje ste izgovorili u prethodnom periodu. Samim tim, u pravu ste, nema potrebe više dalje replicirati. Nema pravo. Nemate pravo, ja. Niste spomenuli. Niste spomenuti. Hvala vas. Ali? Nije vas spomenuo. No kako da nemam, čovječ je pričao o izborima koje ste pokrali, bre, ljudi moji, celu Srbiju ste pokrali u izborima, nemam pravo da mu kažem, ljudi. Pa molim vas, dozvolite da kažemo jednu stvar. Pa možemo, ljudi, pa nemojte da ostanemo. Ja nisam teo da razgovaram uopšte o izborima, kako su sprovedeni izbori, nisam to teo da razgovaram, on je sam pokrenuo. Pa da li vi znate da je stigla odluka Upravnog suda iz Beograda? Da ovi izbori koji su urađeni su nakazno urađeni mimo zakona. Ali ne mogu da ponište odluku jer se ne vidi dovoljan potpis ovog što je to podneo zakon. Pazite, ljudi, većinski sistem glasa se za 11 ljudi, to nigde u svetu nema. To što ste vi sproveli izbore, to u svetu niti je ni većinski, ni proporcionalni. Za listu da se glasa, pa vi ste imali na biračkom mestu u školi Žarko Zrenjanin 3800 upisanih birača, a po zakonu o izborima ne može da bude više od 2000. Jel to hoćeš da pričaš, Bursać? Vi ste pobedili. Koga ste vi? Po celoj Srbiji se piše na društvenim mrežama. U Kragovicu vam bilo 1,67 izlaznost na biračkim mestom. U Novom Sadu vam niko nije izašao na izbore. Uzeli ste 1500 novih mesta, mesnih zajednica, sekretare, vaše ste zaposlili širom Srbije. I to je sramota za ovu Srbiju. Ovako se biraju savjeti mesne zajednice mimo većinskog zakona i mimo proporcionalnog zakona. Hvala. Jerto Milović, izvolite. Pomoćnik predsjednika opštine Apatin. Poštovani odbornici, poštovani građani opštine Apatin, hvala predsjedniče za datu reč. Javio sam se, činjenica da sam pomoćnik predsjednika, ali sam se javio kao član opštinske izborne komisije. Pokušat ću da repliciram tako da ne izazovem novu repliku, a vas molim da vodite računa da li sam izazvao ili nisam izazvao. Da smo pokrali u Srbiji što se moglo pokrasti. Kada govorimo takve reči, ja bih vas molio sve vas da to argumentovano kažete. Pokrao si to, to i to, dokaz taj i taj, ili ako već ne bavite sa time, otiđite u tužilaštvo, otiđite kao što je to gospodin Aleksandar Lovrić presavio tabak, tužio Upravnom sudu, Upravni sud donio odluku i završena priča. I odakle sada bilo kome od vas ovde pravo da pričate o krađi izbora ili... Nijedan, još nešto da kažem i to, da kada su izbori završeni, niko od članova opštinske izborne komisije nije imao nikakvu primedbu na rad biračkih tela i svega. Da li je toga bilo? Ja to stvarno ne znam. Ali ono što je za mene bilo jasno, to je da niko primedbu nije stavio niko. I to sam izjavio i odmah i posle toga. Da ona narodna, ko gubi, ima pravo da se ljuti, slažem se. I to je ljudski. Ali
Da li je ljudski 2,5 miliona članova Srpske napredne stranke nazivati lopovi? Bez argumenta, bez ičega. Mislim da to mnogo više govori o onima koji se bave Srpskom naprednom strankom nego o članovima Srpske napredne stranke. Hvala. Zahvaljujem. Ukoliko niko nema, se ne javlja za reč, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Za, protiv? 4, 5. Udržan. Konstatujem da većinom glasova uz 17 za, 5 protiv i niko uzdržan, doneta odluka o imenovanju direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje slobodnom zonom Apatin, Apatin. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, to je predlog rešenja o izmenama rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije opštine Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija koje nisu imali primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog za izmenu rešenja ukoliko ne treba obrazloženje. Prelazimo na glasanje. Ko je za? 24 protiv. Niko uzdržan. Niko konstatuje da većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o izmenama rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije opštine Apatin. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova komisije za sprovođenje komasacije u katastarskoj opštini Kupusina. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija koje nisu imale primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, prelazimo na glasanje. Stavljamo predlog na glasanje. Ko je za? 24 za, protiv, niko, uzdržan, niko. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko, protiv, niko, uzdržan, doneto rešenje o izmeni rešenja o imenovanju članova Komisije za sprovođenje komasacije u katastarskoj opštini Kupusina. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju člana Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imali primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Takođe, u materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, prelazimo na glasanje. Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o razrešenju člana Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda, to je predlog rešenja o imenovanju člana Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Takođe, predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imali primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, prelazimo na glasanje. Ko je za? 24 za, niko protiv, niko uzdržan. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju člana Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Prelazimo na 12. i 13. tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o razrešenju predsednika i člana Saveta za budžet i financije i predlog rešenja o imenovanju predsednika i člana Saveta za budžet i financije. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija koje nisu imali primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu u Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U ostavci se ne glasa niti raspravlja, nego Skupština samo konstatuje da Sanja Bačić
da je Sanji Bačić prestala funkcija predsjednika Saveta za budžet i financije, isto tako i članu Saveta Dobrili Stojšić. Ovo rešenje objavit će se u službenom listu opštine Apatin. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predloge za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, prelazimo na glasanje. Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? 18 za, protiv, uzdržan niko. Konstatuje da je većinom glasova uz 18 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju predsednika člana Saveta za budžet i financije. Prelazimo na 14. i 15. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju predsednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin, predlog rešenja o imenovanju predsednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija koje nisu imali primjedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Ostavci se ne glasa niti raspravlja, nego Skupština samo konstatuje da je Dobrili Stojšić prestala funkcija predsjednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Ovo rešenje objavit će se u službenom listu opštine Apatin. Takođe, u materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predlog za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, izvolite. Gospodin Bakić. Što su ovo javno preduzeća, ja vam se zahvaljam što ste uvažili da u onu izbornu komisiju postavite naša dva člana, to smo mi tražili. Ja se zahvaljam što ste nešto uvažili, ali hoću da vam kažem da on jedan upravni odbor nema ni jednog čoveka iz opozicije. To je jedina opština, zapamtite da vam kažem, koja nema u te organe javnih preduzeća ni jednog člana iz opozicije. To tako, to i kada je DOS bio došao na vlast, vi se vrlo dobro sećate, oni su stavili jednog, čak nisu nam dali da ga mi izaberemo, ali su znali da nije njihov, pa su ga stavili da bude. Znači, u tim javnim preduzećima mora da bude neko iz opozicije, bar jedan član, da vidimo šta se tamo radi. Onda vas ne bi ni pitali ovde na Skupštini da nam brojite minute. Mali? No dobro, nije bitno, mislim da sad je ovo da kažete, pa može da bude jedan. Izvolite, Ilija Bursac, ja joj za reč. Srpska napredna stranka podržava politiku maksimalne transparentnosti i otvorenosti ka građanima i na sajtu Skupštine opštine Apatin, na sajtu apatin.rs i na sajtu pojedinačno svakog javnog preduzeća možete da vidite sve bitne informacije. Sve programe poslovanja, sve izvršenje tih programa, izveštaje javne nabavke i tako dalje. Ono što nije prihvatljivo građanima opštine Apatin jeste ta borba neprekidna za funkcije od strane članova SPS-a i to mi nećemo dozvoliti. Vaše je pravo bilo da predložite ljude što se tiče opštinske izborne komisije i to smo uvažili, a što se tiče svega ostalog imate identičan tretman kao što ste vi tretirali Srpsku naprednu stranku kada je ona bila u opoziciji. Hvala. Replika ili što? Niste spomenuti. Ništa, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Pa nije spomenuo. Niste spomenuo. Ko je protiv? 2, 3, 4. Ko je uzdržan? Konstatuje da je većinom glasova od 18 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju predsednika Upravnog odbora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Prelazimo na 16. i 17. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju člana nadzornog odbora Centra za socijalni rad Apatin. Predlog rešenja o imenovanju člana nadzornog odbora Centra za socijalni rad Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija koje nisu imale primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. O ostavci se ne glasa niti raspravlja, nego Skupština samo konstatuje da je Nikolini Sučević prestala funkcija člana nadzornog odbora Centra za socijalni rad. Ovo rešenje će se objaviti u službenom listu opštine Apatin.
U materijalu za današnju sjednicu Skupštine dobili ste predloge za izmenu rešenja. Da li treba obrazloženje? Da li se neko javlja za reč? Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? 24 za, protiv niko, uzdržan niko. Konstatuje da je većinom glasova uz 24 za, niko protiv, niko uzdržan doneto rešenje o imenovanju člana nadzornog odbora Centra za socijalni rad Apatin. Prelazimo na 18. i 19. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća opštine Apatin i predlog rešenja o imenovanju predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća u opštini Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbi na pravni osnovi, samo predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Takođe, ostaci se ne glasa niti raspravlja, nego Skupština samo konstatuje da je Oliveri Tihomirović-Vignjević prestala funkcija predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća u opštini Apatin. Ovo rešenje će se objaviti u službenom listu opštine Apatin. U materijalu ste dobili, u sazivu za današnje sednice, dobili ste predloge za izmenu rešenja. Da li treba obrazloženje? Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Tri. Konstatujem da je većinom glasova uz 18 za, 3 protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju predsednika Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća u opštini Apatin. Prelazimo na 20. i 21. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju člana školskog odbora tehničke škole sa domom u opštini učenika Apatin i predlog rešenja o imenovanju člana školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predloge za izmenu rešenja. Ukoliko ne traži se obrazloženje, jeste neko kada za reč? Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? 24, protiv, niko, uzdržan, niko. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko, protiv, niko, uzdržan, doneto rešenje o razrešenju člana školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin. Što se tiče imenovanja, predlog rešenja o imenovanju člana školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin, ukoliko ne treba obrazloženje, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? 24, protiv, niko, uzdržan. Konstatujem da je većinom glasova uz 24 za, niko, protiv, niko, uzdržan, doneto rešenje o imenovanju člana školskog odbora tehničke škole sa domom učenika Apatin. Prelazimo na 22. i 23. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju člana školskog odbora gimnazija Nikola Tesla Apatin, predlog rešenja o imenovanju člana školskog odbora gimnazije Nikola Tesla Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbi na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. U materijalu za današnju sednicu Skupštine dobili ste predloge za izmenu rešenja. Ukoliko nema pitanja, prelazimo na glasanje. Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržan. Konstatujem da je većinom glasova 23 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o razrešenju člana školskog odbora gimnazije Nikole Tesle Apatin. Stavljam predlog na glasanje za imenovanje člana školskog odbora gimnazije Nikole Tesle Apatin. Ko je za? Protiv. Uzdržan. Konstatuje da je većinom glasova uz 23 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju člana školskog odbora gimnazije Nikola Tesla Apatin. Ja se zahvaljujem i zaključujem rad sednice 9.57.